Poštovana predsednice, ja ću se prvo obratiti vama iz razloga što mislim da vi jeste dobro pobrojali sve ko je šta govorio, ali da niste izvukli dobar zaključak. Dakle, mi imamo ličnu potrebu jednog poslanika da bude pita. I to je suština svega. Niko drugi od njih nije rekao neka dođe Panta, ja bih da budem pita. Mi imamo samo jednog poslanika koji, evo, šesti dan ili sedmi već dan od prošlog ponedeljka, prva rečenica koju je izgovorio je rekao, evo da budem pita, da dođe Panta, da budem pita. I evo to ponavlja u nedogled. Dakle, niko od njih nije tražio dakle, da predsednik dolazi, to ste dobro pobrojali, a i on nije suprotstavljen njihovim stavovima, nego on ima neki lični poriv. E sad, šta je to u pitanju? Ne znam, a ne mislim ni da bi se to baš predsedniku dopalo. Što se tiče ove genijalne ideje, kaže, znate li vi da je Rio Tinto isporučivao, kaže, rudu gvožđa nacistima. A znate li vi da je Hugo Boss kreirao SS uniforme? I šta ćemo sad s tim? Pa pola vas nosi Hugo Boss odela, to vam ne smeta. To vam ne smeta. Vi konkretno ne nosite to. Vi ste se obukli kod Ljubiša Ristića tamo, ne, od otpada. Od otpada onog što su koristili glumci tamo za predstave. Dalje. Umesto da nas ubede u to da imaju dobar predlog zakona, da je to nešto jako važno da se usvoji, da nas ubede da glasamo za njihov predlog, oni ili prete, ili na svaki mogući način pokušavaju da nas uvrede. Pa kako mislite da mi glasamo za taj vaš predlog ako nam pretite i ako nas vređite? Pa nikako. Ne nekako, nego nikako. Vidjet ćemo. Šta da kažem, razočarao Vučić što neće da dođe da bude Panta tvoj piti, razočarao ja što neću da glasam za tvoje zakone, ti si mnogo razočaran čovjek, šta da ti kažem? Dakle, pogledajte vi šta su oni smislili. Organizovali Kokanovića koji će od dva sata da bdi nad Skupštinom da vidi kako će proslanici da glasaju. Pa glasat će onako kako mislimo da treba da glasamo. Oni misle da nas uplaše, da nas ucenite valjda, šta? Hoće da donese sekiru, da nas sekira. Jeste to naumili? Jeste to smislili? Da pravite toplog zeca za poslanike? Šta ste smislili? Šta ste smislili? Pa jel mislite da će to da promeni bilo šta? A šta ćete da radite ako se mi jako uplašimo Kokanovića pa odemo kućama? Kako ćete da počnete sednicu? Morate da nas zamolite. Jeste mislili na to? Hoće Kokanović da vam da kvorum? Hoće da upadnete u Skupštinu pa neku aklamaciju donesete sami, nešto, nemam pojma, nije. Kako ste zamislili vi to da prođe bez nas? A mi se jako plašimo čoveka sa sekirom. Zagor je bio duh sa sekirom, a Kokanović je bitanga sa sekirom. I kako ćemo sad to? I šta ćemo mi sad kad dođe taj da sekira? Pa nije nam prijatno. Pa odemo kućama, a vas nema dovoljno da počnete ni mali kvorum da imate. Kako ćemo onda? Kaže, naići ćete na kosti. Prvo, da naučite nešto, pošto se bavite istorijom, ovako u prolazu kad čujete da neko nešto dobaci pa pokušavate to da iskoristite. Dakle, te kosti su sahranjene tamo gde im je mesto, u sve državne počasti kad je bilo vreme. Jer ova zemlja nije sejala kosti onih koji su za nju ginuli i ostavljala ih tako da po njivama se nalaze i da ih vi iskopavate. I vi da ih kopate, vi koji imate njivu tamo, koju ste dobili od tog istog Kokanovića. A drugo, koliko im je stvarno stalo do tih kostiju? Ajmo opet papirići. Izjava 12. januar 2011. godine, ministar u vladi Mirka Cvetkovića kaže sledeće. Planirano je, citiram, da se na stogodišnjicu Cerske bitke u avgustu 2014. godine otvore radovi u rudniku i počne ozbiljno ulaganje u iskorišćenje tog resursa, govoreći, dakle, o tome da bi ruda, odnosno rudnik minerala jadarita koji sadrži litijum i bor trebalo da bude otvoren 2014. godine u saradnji sa australijskom rudarskom kompanijom Rio Tinto. Pa kad pričate o tim kostima, to se osvrnuti oko sebe, pa njima pričajte. Jer su oni hteli da tako otvaranjem rudnika Rio Tinta obeleže stogodišnjicu Cerske bitke.
To je bila njihova ideja, ne naša. I nemojte nama da pripisujete njihove genijalne ideje. To sa njima raspravite, sa onima koji su glasali, još jednom, Bojan Pajtić, Dragoš Hiber i ostali kao opozicija. I sad mi kažu, 2005. su ušli u bojkot Skupštine, a 2006. ušli da glasaju za zakon u korist Rio Tinta. Zašto? 2011. ponovili to, eno vam ga tamo lično koji je pritisnuo taster za to. Zašto? 2011. najavljivali da će 14. da otvore rudnik na stogodišnjicu Cerske bitke. Njima se obratite, ne nama. I nemojte nama da pripisujete ono što ste sa njima radili i ono što zajedno radite. A to šta je vaša ideja u celoj priči? Pa vi mislite da baš svaku investiciju u ovoj zemlji možete da sputavate na način na koji to radite. Da pozove advokatica da kaže, znate, možda vam pravimo probleme, može ćuta da to digne na jako visok nivo, a možemo i da ćutimo, pa može ćuske da poseče pola šume po Beogradu. I to ste smislili. I to mislite da će svuda da vam prođe. Da će svi da se uplaše vaše halabuke. Da će da se uplaše vas i onoga sa sekirom. Da ćete dovedete Violu von Kramom, pa će ljudi da kažu, joj, došla Viola. Pa vi mislite da je ona, ako je vama autoritet, da je nama autoritet, da je bilo kome autoritet. Šta radite, bre? Se vi šalite sa nam? Se vi šalite sa nam? Ne mogu ja da zabagujem onako kao što ti izgledaš kad si u naponu snagi. Ne mogu. Ne mogu. Prema tome, mršavo. Mršavo je to što ste hteli za stogodišnjicu Cerske bitke da otvarate rudnik Rio Tinta. Mršavo je. Šta je trebalo još da uradite? Šta je trebalo još da uradite? Znači, ne da idete tamo gde se to obeležava, nego da rudnikom obeležite stogodišnjicu. Mršavo ti je to. A je li dovoljno jako to kad dobiješ od Kokanovića 5 ari na poklon, da bi imao lični interes u trgovini sa Rio Tintom? Je li to dovoljno? Pa napiše, dragi Rio Tinto, nadam se da moje pismo neće završiti u korpi. Evo vidite, ja imam šupu, ona vredi 250.000 evra. Ja imam i nešto što liči na šupu, a nije baš šupa, tu držim dašove i motike, to vredi 300.000 evra. Imam i zemljište, ono vredi 500.000 evra. A nećete da platite to? E, nema problema, evo, Ćuto, tebi 5 ari, pa ćemo zajedno da se borimo da dobijemo 1.000.000 evra. Ne date 1.000.000 evra, e, idemo da dižemo ustanak u Srbiji. Pa vi ste, bre, sitni, oni najgori mogući šibicari, oni najodvratniji, oni kod ekonomskog fakulteta u Beogradu što dočekuju one što su dolazili na autobusku stanicu, pokušavali da im uzimaju pare. E, to ste vi, šibicari koji su hteli da i šibicare Rio Tinto. I sad kad vam je propalo, e, sad ćete da dižete ustanak u Srbiji. Vi da dignete ustanak. Ti ćeš da budeš Peko Dapčević. Ja prolupao, ti sebe poredio sa Pekom Dapčevićem. Kaže, idemo u šume. Pa kako ćete u šume kad tvoj kum Ćuski je posekao šumu? Nema šume za tebe. Udarne grupe, udarne brigade. Šta ćete da pravite, bre? Vi ćete da pravite republike, užičke, ponovo, šta? Ajde, krenite već jednom, daj da vidimo to. Daj da vidim kako to izgleda. Ima samo jedna stvar koju moraš da naučiš, da zapamtiš dobro. Kad je sniman film Bitka na Sutjesci, Tita je glumio Richard Burton. I kada je snimao jednu scenu i pokazali su tu scenu Titu, Tito je rekao, znate, ja nisam pio tokom rata. E, a pošto plediraš da budeš Tito, onda moraš prvo da rešiš taj problem, a onda tek da se baviš gerilom. Prema tome još jednom, hteli da otvore na stogodišnjicu Cerske bitke rudnik Rio Tinta. 2 puta glasali u korist Rio Tinta u Skupštini, jednom kao vlast, jednom kao opozicija. Sve vreme ste bili dosledni do kada vam neko nije rekao, e, sad je ovo prilika da se ruši Vučić i ovo je prilika da se pravi haos u Srbiji, ovo je prilika za obojenu revoluciju. Obojene revolucije neće biti, to odmah da znate, a ovaj wannabe Tito, kad ostavi alkohol, neka proba da povede gerilu. Živ nisam da vidim kako će to da izgleda. Hvala. Pa nisam se ja našao uvređen, ne može on mene da uvredi za 3 života. Mislim, to je, znate kako, ja sam davno izgradio stav da mi nije bitno šta se kaže, nego ko kaže. Tako da, to što mi Sunđer kaže da sam krpa, stvarno, mislim, nema nikakvog efekta. Ali postoji jedna druga stvar. Vidite, dok sam govorio sve vreme, čuli ste kako dobacuje, da to ništa ne valja, da je tanko,
da su to nikakvi argumenti itd. A onda odjednom ovakav rečnik, ovakav bes, ovakva ljutnja, ovakve uvrede. Zašto? Pa zar vam nije u interesu da ja govorim što više ako govorim na svoju štetu? Pa zar vam nije u interesu da ja radim u korist štete svih ovih ljudi koji sede iza mene? Pa što me prekidate? Ostalo u vama zrno onog naprednjačkog kad ste osnivali mesni odbor pre nego što smo vas najurili, kad ste dočekivali predsednika Vučića sa zahtevom, jel može jedna mala hidroelektrana mini da se napravi, imamo moj drugi i ja jedan dobar projekat. Kažete, da pokažemo kako to, kaže, da vidite vi, da mi kažete kako izgleda, pokažite mi kako izgleda projekat za male hidroelektrane, pa ja ne znam kako izgleda, on izgleda zna. On izgleda zna. Da pomogne selu, celom selu da pomogne. A onda da čujete kako pričaju u Temski. I šta kažu, kako ekolog pušta fekalije u reku? Nema septičke jame, nema ničega, nego direktno. Bokanović. I to vrlo dobro zna. I vrlo dobro zna kako ga ljudi tamo dočekuju i šta o njemu misle. Ali o svim tim detaljima ćemo kad budemo pričali o ekologiji. Do detalja da čuju ljudi ko se ovde izdaje za ekologa, šta sve radi, kako se ponaša i tako dalje. Ćuskija seče šume, ovaj zagađuje reke, a sve velike ekolozi. Imaće narod prilike svašta da čuje, a ja još jednom da ponovim, čisto da ne ostane nerečeno. 2014. ste najavljivali kao za obeležavanje godišnjice Cerske bitke otvaranje rudnika Rio Tinta. 2011. ste usvajali zakone i strategije gde ste Rio Tintu dali pravo da nakon eksploatacije dobije, da nakon istraživanja dobije pravo eksploatacije. 2006. ste ušli kao opozicija koja bojkotuje rad Skupštine da date kvorum i da se izglasa zakon. Bojan Pajtić, Dragoš Hibar i još dvojica. To ste radili. I sve dotle dok se nije neko setio da mu straćara košta pola miliona evra i da Rio Tinto reketira. E sad, pošto nije uspelo reketiranje Rio Tinta kao što je reketira investitore po Beogradu ovaj ovde, e onda smo došli dotle da će da dižu ustanak, da će da glumi Tita i da će da pravi gerilu i ne znam nije šta. Jedino koga možeš da oponašaš ti, takav, eventualno jeste Richard Burton dok je snimao taj film Bitke na Sutjesci, dok su ga držali da može stoji mirno u kadru. Kratko, krajnje, dakle, poenta svega je da čovjek nije razumeo metaforu, dakle, nije poenta bila u partneru Broza ili Richarda Burtona, poenta je bila u tome što svi živi znaju da je Richard Burton tokom snimanja filma Bitke na Sutjesci bio trešten pijan po ceo dan. Bata Živinović svedočio da su mu doterali čitav brod viskija i tačno kog viskija koji je konkretno pio, tako da to je bila suština, dakle, zašto on može da bude eventualno Richard Burton, doduše ne viskijem nego vinjakom, ali kako god hoćete, poenta je ista, ali evo, kad moram i metafore da objašnjam, nije mi teško, hvala.